dižemo ruke, idemo ruke. Ej. Stevo, pa daj. Tata, hoćete tebe da snimim? Kako ne mogu više te snimam uopšte si? Daj mi ruke. Daj da brišemo ruke. Dođi. Čuješ? Sve imamo govor malo ne. Nemoj da više se valj s tim pižamama po kući. Ajde, idemo na spavanje. Stevo, hoćeš da spavaš, sunce? Što? Hoćeš? Ajde na spavanje, Stevo. Brzo da siš. Daj ruke da brišem. Daj mi ruke da brišem. Ajde, pusti da ruke brišem. Čuješ? Ajde. Stevane. Ajde, daj ruke. Da brišem. Ti si mami dobar dek. Nema mi drugu ruku. Nema mi drugu rukicu. Daj mi drugu rukicu da obrišem. Dobro. Vinka mi ono. Ne igraš se Vinka s njim, sad si ide do toga. Da. Ma ništa nije, nema ništa ovdje, sunce. Dobro, prekini se. Prekini se.